Imamo čast danas da predstavimo jednog od naših lekara koji je uvek s nama. I ono što je najvažnije, uvek nam donosi nešto novo iz sveta nauke, iz sveta medicine, iz sveta fitoterapije, koje nam fantastično pomaže u radu. Jer vi znate da mi ne lečimo, da naši proizvodi su samo za jačanje organizma. I upravo tom fantastičnom čoveku sam rekla malo pre, kažem, znaš što, ja sam si jako slabo danas pripremila, molim te daj mi spisak šta trebamo tebi da kažem. Nije mi dao, zato će se sam predstaviti, a ja ga obožavam, dr. Lazarević Predrag, fizijatar, jedan divan čovek koji je uvek s nama i uvek nam pruža sebe, zajedno sa svojom suprugom Bisom. To je neverovatno koliko nam pomaže. Dobar dan svima. Srećan vam i srećan nam rođendan, 25 godina. Hvala vam, dragi prijatelji, hvala vam naročito, dragi direktori, gospodine Miles, sjajno ste pročitali na srpskom jeziku Reksovo pismo. Hvala Reksu, ali i vama što smo osjetili ono što ste želili da nam prenesete. Hvala novom direktoru što je pozdravio po prvi put sve nas i nemojte se bojati. Mi smo sa vama, mi smo jedna porodica, kad smo svi zajedno i Bog je uz nas. I letećemo i dalje sa Galebom Jonathan Livingstonom. Moja današnja tema je zašto lekari u FLP-u. Molim sve prisutne kolege, lekare, da ustanu i da ih pozdravimo jednim aplauzom, jer su to ljudi koji krče jako zakrčen put za prirodu, za aloju, za fitoterapiju u našim krajevima gdje to nije toliko do sada bilo zastupljeno. Hvala vam kolege, vi znate zašto ste u FLP-u. Ovo što je naslovljeno zašto lekari u FLP-u, molim sve vas koji ste danas prvi put ovdje, podigli ste ruku mnogi od vas, da znate da ovo što budem govorio, što sam kao temu napisao, doktorica Bisa i ja zajedno, zašto lekari u FLP-u, je razlog zašto ste svi vi, zašto smo svi mi u FLP-u, i to možete da koristite kao argumente za vaše poznanike i prijatelje, kao argumente posle prezentacija u razgovorima, kao vaše razloge zašto ste u FLP-u. Jer ovo što ćete vidjeti, to su duboko ljudski razlozi vezani za svakoga od nas, ne samo za lekare. Možemo da krenemo. Zapišite, molim vas, što više od ovoga. Zašto smo u FLP-u? Zato što nema bolesti i stanja gde ne možemo da primenimo aloe veru. Vi znate da aloe vera jača imunitet, da blokira slobodne radikale, da čisti naše telo, da blokira bol, zapaljenje, otok, snižava povišenu temperaturu, sprečava zgrušavanje krvi, deluje protiv alergija. Gotovo da ne postoji bolest i stanje u kome može da se nađe naše telo, a da ne možemo da primenimo aloe veru. Zato smo svi mi koji se profesionalno time bavimo i svi vi koji mislite na svoje zdravlje u FLP-u. Drugo, zato što je pored aloe vere FLP obezbedio kompletnu paletu proizvoda za očuvanje i poboljšanje zdravlja, negu tela i lepotu. Pored same aloje, tu su antioksidansi bez kojih se ne može zamisliti ozbiljan pristup očuvanju i poboljšanju zdravlja ljudi u 21. veku. Tu su nezasićene masne kiseline za koje su dokazana fantastična dejstva. Tu su Ginkgo Plus i svi ostali, znači, preparati koji nam pomažu u očuvanju i poboljšanju zdravlja, o lepoti, jer najlepše telo je ono telo koje je zdravo, takođe brine, znači, i naša kompanija. Zato što su proizvodi vrhunskog i stalno kontrolisanog kvaliteta i sastava. Molim vas, naša kompanija
ima najproverenije proizvode na planeti. Pored univerzalnih sertifikata Svetskog naučnog saveta za aloju, pored košer sertifikata, pored islamskih sertifikata, pored onoga što mi u medicini jako cenimo najviše na svetu, FDA, znači Američki Food and Drug Administration, je određene proizvode ispitao i dao zeleno svetlo. Referentne nacionalne institucije za hranu i lekove svakodnevno proveravaju, znači i prate kvalitet. Radimo sa najkvalitetnijim preparatima na svetu. Zato što naučna istraživanja potvrđuju delotvornost aloe vere i drugih preparata FLP-a naučnim metodama. I više se kolege ne stide da to koriste u svojim predavanjima, da objavljuju, jednostavno rezultati su takvi da ako uđete na internet, to su već na hiljade i hiljade referenci gde vam treba. Ja i sin smo jednog dana proračunali da svakog dana obiđemo samo oko 20 sajtova, jednu godinu dana nam treba da pregledamo sve ono što ima o FLP-u i aloji, znači veri na internetu. Možemo dalje. Zato što nauka poslednjih godina u potpunosti objašnjava mehanizme najvažnijih dejstava aloe vere. Mi znamo kako aloe vera deluje protiv alergije, blokira histamin. Znamo kako deluje protiv bola, blokira oslobađanje i sintezu bradikinina. Znamo kako deluje na najteže bolesti koje nismo umeli da objasnimo do pre samo 2,5 godine, dok japanski naučnici nisu objasnili dejstvo dietilheksilftalata, dok nisu objasnili dejstvo aloe emodina na mehanizam samouništenja tumorskih ćelija. To su naučna fakta. I to je ono što nama apsolutno daje pokriće i nama lekarima i svima vama da koristimo maksimalno ove preparate. Zato što postoje nebrojena iskustva i svedočanstva iz svih delova sveta o delotvornosti proizvoda FLP-a, ali baš iz svih delova sveta. Pa slušajte, ono što je vreme potvrdilo i ono što je presudila istorija, to je istina. Znate, kriterijum istine su materijalni dokazi i izjave svedoka. Doktor Paleksić, koji je doktor pravnih nauka, naš sjajni direktor, mnogo vam hvala Miro i Slavko za sve što ste učinili, ovo iz prava može i nama da predaje. Mnogo, na milione svedoka i mnogo materijalnih dokaza o dejstvima aloe iz svih delova sveta. Zato što su aloe vera i drugi proizvodi FLP-a za očuvanje i poboljšanje zdravlja savršena hrana koja kad se uzima dovoljno dugo i u preporučenim količinama deluje kao lekovito sredstvo. Molim vas, čitamo svakoga dana, knjige se izdaju. Lek 21. veka će biti hrana. Hrana kao lek ispunjava Hipokratovo proročanstvo od pre 2300 godina da ćemo se jednom lečiti hranom i da će nam hrana biti glavni lek. To se ispunjava u 21. veku, to ispunjava aloja, to omogućava Forever Living Product. Idemo dalje. Zato što se može dozirati u vrlo širokom i bezbednom rasponu, mislimo pre svega na gel. Od jedne kafene kašikice, od jedne kapi za bebu tek rođenu, ukoliko ima nekih zdravstvenih problema, do 5 decilitra i do 1 litar dnevno što smo davali kod naših najtežih bolesnika sa metastazama. Znači ono što je u medicini jako važno, kolege to znaju, znači ta terapijska širina, raspon je bezbedan i jako širok. I zato što se jednostavno sada, zahvaljujući FLP-u, mogu nabaviti u svim delovima sveta po istom principu multilevel marketinga. I zato što se primenjuju istovremeno sa svom terapijom naučne medicine, neka se niko ne uvredi zbog ovih navodnika, jer dolazi vreme, mi se borimo žestoko za to, jako smo nekad na ivici, pa imamo mnogo optužbi kolega kojima opraštamo, jer nisu upoznati sa svim ovim, znači da idemo malo na neku drugu stranu, međutim sve ono što može pomoći čoveku, a ono što smo dokazali da ne može da mu naškodi, ispunili Hipokratov princip za lečenje primum non nocere, znači na prvom mestu ne naškoditi, a primenit ćemo za naše pacijente. Vi znate da su 5 svetih pravila, molim vas, insistirajte na tome na prezentacijama, naročito vi koji prvi put ovo slušate i koji počinjete da učite da držite prezentacije, 5 svetih pravila za primjenu aloje. Kad se skine folija, čuva se u frižideru, uzima se pre jela iz staklene ili plastične čaše, uz 2 litra tečnosti i zapamtite,
uz sve lekove i terapiju koju su propisali lekari. Ne prekidate i ne menjate medicinsku terapiju. Ovo je hrana koja uz medicinsku terapiju fantastično deluje i preuzeće funkciju, kad postignemo stabilna stanja, održavanja svega onoga što postignemo klasičnom medicinom. I zato što predstavlja moćnu dopunu klasičnih metoda lečenja kod najtežih bolesti. Mi smo se na ovoj bini oduševljavali slučajevima leukemije, slučajevima karcinoma, dojke, debelog creva, metastaza. Nismo uvek znali da objasnimo. Od trenutka kad je objavljeno, znači, dejstvo dietilheksilftalata, emodina i drugih sastojaka aloe na programiranu ćelijsku smrt, na samo uništenje tumorske ćelije. Kada je prošle godine dobijena Nobelova nagrada za medicinu na radovima samo uništenja svake naše ćelije, ako nešto postoji, što uzmemo i može da aktivira kod, šifru koja je u našim ćelijama, da ćelija ubije samu sebe, mi ćemo postići taj efekat. Ali ako imamo nešto što to može da uradi u tumorskim ćelijama, a da ne deluje na zdrave ćelije, onda je to definitivno budućnost i nešto što je savršen lek. Aloja hiljadama godina od kad su je Bog i priroda napravili, a FLP i Rexmon dali svim ljudima na čitavom svetu, sadrži te materije i na isti način to radi. Samo što mi to znamo od pre 2,5 godine. Od tog trenutka smo kod tih najtežih bolesti značajno povećali količine aloje uz ostalo što dajemo. Može dalje? Zato što su naša tela puna hemije koja izaziva mnoge poremećaje zdravlja i alergije, a aloe vera i proizvodi FLP-a nas od svega toga čiste i idealno hrane. Ne moram da vam pričam, svi osjećamo na svojoj koži da ništa ne može da uspe što unosimo naše telo kao hranu, naročito voće i povrće bez herbicida, pesticida, insekticida, veštačkih boja, mirisa, ukusa. Neću da pominjem duvan, neću da pominjem alkohol, ali hoću ekstazi, hoću duvanje lepka, hoću marihuanu, ne daj Bože nešto jače, kokain, LSD, meskalin i tako dalje. I stres koji endogeno puni hemijom naša tela i sve to treba očistiti i izboriti se protiv toga. Zato što na čistu aloe veru za 6000 godina nije zabeležena ozbiljnija alergijska reakcija. Pa i kako bi kad saznamo mehanizam da ona deluje protiv alergija. E sad, za sve vas, a naročito za kolege. Zato što mi lekari ne učimo na našim medicinskim školama, znači ni veterinari, ni stomatolozi, nešto malo farmaceuti u okviru farmakognozije, znači i kompletna zapadna medicina je takva o lečenju biljem. A samo 20% stanovnika ove planete ima privilegiju da se leči hemijom. 80% ljudi na ovoj planeti se u 21. veku početkom leči biljkama. Do početka 20. veka, od početka civilizacije do početka 20. veka, svi su se lečili biljem. Onda sa razvojem hemije smo odjedanput zaboravili biljke. Vraćamo se prirodi, vraćamo se tvorcu i vraćamo se preko ovog našeg programa našim osnovama. Znači, nemojte zameriti kolegama koji ponekad imaju negativan stav, koji su ponekad uzdržani, zato što nemaju informacije. Jedan fakultet u Švajcarskoj i možda još par u Evropi, koliko je meni poznato, ima znači neki kurs ili neku edukaciju o biljkama, ali istočna medicina je puna toga. Ovo definitivno dolazi kod nas ne više kao neka alternativna, nego kao sastavni deo sveukupne medicine, svih mera i postupaka koje preduzimamo za očuvanje i poboljšanje zdravlja i sprečavanje bolesti, što je jako važno. Možemo dalje. Zašto lekari i svi ostali? Pa zato što na planeti, znači, postoji nastavljamo misao, oko 30.000 biljaka po evidenciji Svetske zdravstvene organizacije koje imaju neko hranljivo ili lekovito dejstvo na ljudski organizam, a aloe vera je po svom sastavu i dejstvima u vrhu toga spiska. A samo biblioteka u Čikagu ili Illinois biblioteka ima preko 100.000 referenci biljaka. Ako imate vremena i volje, obiđite taj sajt, znači da vidite kakve su moći i šta sve, znači civilizacija zna o dejstvima biljaka na naš organizam. I zato što se sok od aloe vere, med, matični mleč, ja kao fizijatar moram da kažem mineralne vode, lekovita blata i drugi neponovljivi prirodni proizvodi nikada neće moći da budu
veštački sintetisani. Mi još uvek ne znamo sve sastojke aloe, ne znamo sve sastojke meda, sve sastojke matičnog mleča. Probali su da naprave veštačku mineralnu vodu sa sastavom na 10 decimalu miligrama. Uopšte nije ličila mineralnu vodu. Nemoguće je imitirati, onda moramo poznavati, poštovati, koristiti i saznavati svakog dana sve više o prirodnim proizvodima. Zato što su ih Bog, priroda i FLP dali čoveku kao hranu da ih bezbedno uzima svaki dan dok je živ. Jer to što unosimo u naše telo kroz proizvode FLP-a, naše telo doživljava kao hranu, kao hleb, kao voće i povrće i sve ostalo što su Bog i priroda dali čoveku za hranu i za opstanak da izvrši sve zadatke koji su pred nama na ovom nivou našeg postojanja. I zato su veliki i zato su nezaobilazni što ih možemo uzimati svakoga dana dok smo živi kao hranu. Možemo dalje. Zato što FLP, sad ovo duboko ljudsko, ima najbolji marketing plan i poslovnu ponudu na ovim našim prostorima. Zato što ovim fantastičnim proizvodima ne samo što pomažemo sopstvenoj porodici i pacijentima, već i našim poznanicima i prijateljima nudimo poslovnu ponudu kakvu do sada nisu dobili i koja pored zdravlja može značajno da im poboljša život. Videli ste najbolje među nama, izašli su već na binu. Vi koji ste prvi put ovde, obratite pažnju na sve one koji će izaći na binu u narednih nekoliko sati. To su ljudi koji su doneli odluku i koji su sebi i svoje porodice